Tadašnji čovek je pravio u skladu sa prirodom i on nije narušavao uopšte prirodu. Koristio je materijale, jeste mučio se i ništa nije narušio. Dok za razliku od sad što današnji čovek uopšte ne obraća pažnju na prirodu, nego s materijalima koji se isplate i narušavaju prirodu. Nema ga taj spoj između prirode i čovekove kulture. Šta si primetila, a izgovorila istinu. Znači neka prizor meštana i čoveka radi u skladu sa prirodom. Tako je, kaže, to je čovekova kultura i priroda. Ali gle čudo da je silom prilika radio za prirodu. Će ponovim, samo šta je, ali pitanje sirotinja, da se razume, sirotinja, muka. Više ljudi bili na način da se skinaš. Priroda kamen, nudila zemlju, nudila drva i ploče su valjene na 10 kilometara od sela. Sve je to zapravo noterivano. I način, to što ste vi napomenuli, nije priroda narušavana. I hvala Bogu da je tako. E sad, ali opet ponavljam, sve je to silom prilika rađeno. Ali nije šteta kogod je došao ovdje. Svaki je razmišljao. Ali gledajte, kad pogledate sad, te kuće su pravljene pre 300 godina. One i dalje stoje. To je jedan drugi razlog. Ovo selo je na steni. Znači stena i na steni i temelji su sve na ravnoj ploči. Evo ga na putu, evo je stena ovdje oboljena. Znači sve kuće su na steni. U slučaju zemljotresa to se svo mesto ljulja. A da je recimo na zemlji... Ne pada.